To je inspektor Ratković. Sačekajte. Pero za tebe. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Dušan, zamenik specijalnog tužioca za ratne zločine. Šta treba? Ne mogu da uđem. Ajde, uđi. Hvala vam. Ajde ti tamo. Sedite. Šta je toliko hitno? Potrebne su mi informacije o čoveku koga ste uhapsili 98. Jeste, to je moj izveštaj. I? Vi ste pratili Svica. Znali ste gde se kreće, kome ide i s kim se viđa. Ja sam čovječe u penziji. Ne sjećam se ja toga. Pratili smo ga. Ne samo ja, bilo je tu 10 ljudi. Posle hapšenja odmah je pušten, se sećate? Ne. Hapšenje se desilo 17. septembra, vi ste ga lično uhapsili. 19. septembra je pušten, a 22. je ubijen. Vidim. Hapšenje se desilo septembra 98. Vi ste u oktobru otišli u invalidsku penziju. Slušajte. Na koju adresu odlazio na Dedinju? Hajte vi da mi ovo sutra. Ja bih da mi zvanično obavimo ovaj razgovor. Ovo je vrlo zvanično. Razumijem ja vas, ali mora to... Nemamo šta dalje da pričamo. Ko je naredio da ga pustite? Taj ga ubio. Je li grbavi?
Vozi. Vadi legitimaciju od suda, ključeve od stana i od auta i pištolj, naravno. Šta glumiš ti? Jeli bre? Šta si mislio? Da baneš njemu na vrata i da mu kažeš ja sam Dušan Ilić. Evo sad ću da ti jebem sve po spisku. Da apsim i tebe i sve koje zateknem. Jo, malo. Čekam grbavo godinama. Čekam da se navesti. Šunjam se ko seoski mladoženja. I ništa mu ne mogu! Sunce vam jebem. Onaj dole neće da priča. Ti se uzjebo. Pratiš ljude po Beogradu. Ispituješ ih. Ko ti je rekao da ideš kod onog Ratkovića na vrata? Jeli? Boli tebe kurac što ja govorim. Ne poštuješ me, pizdo mala. Misliš da sam budala, a? Da sam nesposoban? Da sam kupljen, jel da? Mislim. Znam da jesi kupljen si. Mislim da si na platnom spisku one koje goniš. Svi ste vi neki kumovi. Neka stara garda. Čuvate jedni drugima leđa. Sve što je valjalo u ovoj državi ste oterali. Oterali ili ubili. Šta me gledaš? Pa što si me stavio na slučaj? Čekao si da se vratim praznih šaka, da ja ne nađem ništa, da se stvar zataška. Pa šta ti misliš, da sam ja glup? Da je profesorov sin nesposoban? Pa gadno si se zajebao. Gadno ste se svi zajebali. Bežiš iz kancelarije.